Nastavljamo naš jutarnji program. Dr. Nina Nikolovska-Sinicki, specijalista otorinolaringologije i dr. Aleksandar Sinicki, specijalista neuropsihijatrije, inače specijalisti kvantne medicine. Dobro jutro, želim i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, gospodine Mariću, proučavate nešto, dobili ste... Metatron, to je recimo neki Teslin pronalazak koji se koriste u medicini. Ali bilo je ovdje nekoliko Rusa posljednje nedelje koji koriste neka Teslina otkrića u medicini. Da. A o čemu se ovdje radi? Pa eto, to je aparat koji mi koristimo, to mi zovemo biorezonantni skener. Uh-huh. A oni, ruski naučnici, saradnici atomskog fizičara Saharova, su konstruisali aparat po teorijskim postavkama Nikole Tesle. I ja sam bio iznenađen... Andrej Saharov, čuveni disident koji je za Ruse napravio neutronsku bombu. Nu, da. Ne neutronsku, hidrogensku. Hidrogensku bombu. Da. Ali radio se njim ceo tim fizičara i oni su koristili iskustva Nikole Tesle, njegove eksperimente sa elektromagnetnim talasima i poznato je da je Nikola Tesla i lečio neke svoje rođake sa aparatima koje on sam konstruisao. Čekaj, Tesla je koristio te aparate? On je sam konstruisao neke prvobitne aparate i koristio je za lečenje. Međutim, ruski naučnici su to... Mada se on bavio strujom, a ne atomima. Jeste, jeste, ali... Tako da nema veze to s hidrogenskom niti bilo kakvom bombom. Ne, ne, ovo su atomski fizičari koji su radili za vojsku. To je drugi smer. Da, i onda su primetili da ti elektromagnetni talasi koji su radili za rakete, da na njima deluju lekovito. I onda su u saradnji sa ruskim lekarima, odnosno sa sovjetskim, to je bilo pre jedno 40 godina, ovi aparati. Tako da su oni počeli da eksperimentišu i prvo obolenje koje su lečili bez primene lekova bilo je čir na 12-palačnom crevu i bronhijalna astma. I kad su ono vidi... A čime su lečili? Pa tim elektromagnetnim talasima. Talasima, jel? Znači to su konstruisali aparati koji su prvo bili velike ovako ko frižideri pa se smanjivali i sada... A evo ovdje se nekoliko lobista NATO pakta pojavilo koji su osporili strahove koji postoje od osiromašenog uranijuma kojim smo gađani tokom NATO bombe. I oni kažu da to lekovito i da rezultati osiromašenog uranijuma nisu samo kancer, rak, nego da su to neki novi Srbin atomski pogon koji će preporoditi Srbiju, koji će iz ove Srbije zaostati. Gledao sam tu vašu emisiju sa profesorkom Nadom Grujičić. Danica Grujičić, da. Koja je između ostalog pokazala da se ona lečila u Rusiji kad je bila baš sa tom kvantnom terapijom. Ali... Ako sad mene pitate, ja sam lekar, ali zna se da uranijum nije koristan, inače bi ga Amerikanci sami sebi sipali na glavu. Ne nam. Dobro, više sipaju drugima na glavu. A ovako su sipali drugima. Ali evo, pomenuli ste sad početke kada je kvantna medicina lečila bronhijalnu astmu i gastroprobleme, ali čini mi se da i u današnjem trenutku to onako glavni i prvi problem koji je najuspešnije lečen, alergije, bronhijalni problemi kao i gastroproblemi, ili tako? Da, kvantnom medicinom se mogu lečiti brojna oboljenja iz raznih oblasti medicine. Jedna velika grupa psihosomatskih oboljenja se jako dobro sa mikrorezonantnom terapijom leči. Suština je da mi posmatramo organizam kao celinu, dakle lečimo celog čoveka, a ne jednu dijagnozu, jednu bolest. I ti elektromagnetni talasi visoke frekvencije niskog intenziteta pomažu našoj sobstvenoj farmakolaboratoriji. Oni su okidač da naš organizam krene u proces samoizlečenja. Naš organizam posjeduje antibiotike, antimikotike i serotonine, endorfine, sve što je potrebno u dozi koja je potrebna i dolazi na vreme, bez ikakvih nuz efekata. To je suština terapije mikrorezonantnom metodom koja omogućava samo izlečenje organizma. A naravno, prva je primjena bila u ovim oblastima i izuzetno je i danas primenljiva i u alergologiji i u gastroenterologiji. Mi možemo da dijagnostikujemo
jednjak, želulac, tanko, debelo crevo na bazi termovizije i biorezonance, da vidimo gde su promene. Svaki stoti deo stepena se registruju u kameru i mi na osnovu toga možemo da vidimo da li se radi o upalnom procesu, degenerativnom, benigno ili suspektno na maligno. I na taj način na vreme da preduhitrimo pojavu ozbiljnijeg oboljenja. Jer znamo da bolest ne nastaje od danas do sutra. Ona ima svoje 4 faze. Prve dve faze se mogu otkriti samo ovim metodama kvantne medicine. Lečiti, i naravno lakše kad se zaustavi proces u prve dve faze, da ne bi prešla u treću gde imamo već promene u laboratoriji ili evidentno pojavu bolesti koja traži medikamentoznu terapiju doživotno. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Evo, budete pozdravljeni. Hvala takođe. I pogotovo gospodina Marića, jako svako jutro ga gledam. I htio bih da pitam... Najvažnije je da me ne slušate. Gledajte samo. Da pitam doktore, imam zujanje u ušima, pa me interesuje šta da se radi. Bio sam kod lekara, kaže pomoći nema, zujanje i dalje traje. Šta se to dešava, ne znam. To vas čini nervoznim, pa nekad pretpostavljam, to sigurno nije prijatno da vam zuju u ušima, da nemate rešenje za to. Veliki je problem u klasičnoj medicini, prosto nema rešenja, ali zujanje ne mora da bude uvek otogenog porekla. Mnogi faktori doprinose toj pojavi zujanja, da li se radi o perifernom nervnom sistemu, centralnom, o internističkim oboljenjima, ali zajednička je osobina mogućnost da se sa kvantnom medicinom smanji ta osjećaj zujanja. Mi imamo mogućnosti da to dovedemo do faze da pacijentu ne smeta. I vrhunski profesori, otorinolaringolozi su to u Americi recimo lečili tako što savjetuju da se stavi fontana u prostoriji gde boravi pacijent. Znači da se maskira taj šum, da se radijača. Kako? Pored... Tako je. Da se sluša fontana, da ne bi se slušali zujanje. Onda imate pored vas fontanu. Pa ne zna se šta je gore, doktor. Pa najbolje metodu na Slaviju, tamo fontana, pa ima i muzika. Ne zna se šta je gore ili da slušam fontanu ili zujanje ušima. Ako moraš između dva zla, šta? Bolje zujanje. Pa dobro, možda ja pustim muziku ili nešto. Može, da, ali najgore je kad u tišini pacijent bore. I tad najviše smete, inače u buci, u svakodnevnom radu. Ne smete bolje da čovjeku nešto zuje u glavi ili da zuje oko njega, oko glavi. Ili da sluša. Znači, prvo vidjeti da li je to otogenog porekla, pa smiriti oboljenja koje to zazivaju. A jeste mi otkrili zašto mu to zuje u glavi? To je pogrešna percepcija u centralnom nervnom sistemu. Misli se da... Pa on njemu se čini da mu zuje, a njemu ne zuje. Tako je, neki zvuk koji on čuje sam. Ma to mi možemo da mu kažem da mu se čini, on čovjek zna da mu zuje. Pa... Što mi njemu da kažem, ako mu zuji, ima zuji. Tako je. Imali smo puno pacijenata gde smo dosta postigli u ovom velikom problemu pacijenata. Znači, može da se radi sa mikrozonantnom terapijom. Koji su još to, da kažem, neobični problemi? Ovo nije ovo svakodnevno, a njemu je najveći problem na svetu. Dodao kao neurolog da si imao jedan interesantan slučaj. Kojemu je da je zuji u glavi? Da, zujanje je obično... lekar ili onaj koji je pored njega ne čuje. On kaže pacijent, meni zuje. Međutim, ja sam... A možda se registruje nekim aparatom kako mu zuje? A šta ste vi uradili? A ja sam imao slučaj kad je stvarno od pacijentkinje iz glave se čulo kucanje kao časovnik. Kako se čulo? Kako? I ja priđem kad stvarno kuca ono. Niste to na aparatu, nego ste čuli stvarno. Ne čuo sam. Čekaj, kao sat. Kao sat. Kao kazalj kada se kreće. Da, da. I onda smo ustanovili da je to u stvari... Mariću, priđite da čujemo i nešto mi... Da je u stvari to nije samo problem sa cirkulacijom i nervima, nego je jedan... Redak je epileptički fenomen kada jedan mišić u samom uhu počinje da treperi. Čega, neko kucka nešto. Mišić treperi, a minimalan, najmanji mišić u ljudskom delu koji treperi. I to je dovelo pacijentkinju kod psihijatra, što sam ja radio tada kao psihijatra. Jeste to rešili, doktore? Kako ste vi čuli da kucate? Pa ovako, kad približite uho, kuca. A kako ste vi to rešili? Pa rešili smo antiepilepticima, vrlo interesantno. A dobro, ali ovo kad mu zuju, još ga vi uključite na struju. Čekaj, šta je to? To je ko radio aparat, šta je to? Nije, to struje, ne, vi to tako volite da kažete. To su elektromagnetni talasi o kome smo pričali, da je Nikola Tesla prvi eksperimentisao. Hoću da kažem da mikrorezonantna terapija stimuliše snažno cirkulaciju i stvaranje novih kapilara. Ovo govorim zato što, ako niste znali, za termin postoji još jedno srce kod čoveka, to je
periferijsko srce. Koliko ima srce? Gde se ono nalazi? Periferijsko srce su mišići kod čoveka. Znači, vi ako nemate razvijene mišiće, vi odmažete srcu da pumpa, jer srce kao mišić, i on je mišić, on je dosta slab da bi mogao celo telo da snabdeva krvlju. Ali postoje mali arterioli, kapilari koji postoje u mišićima i koji pumpaju krv zajedno sa mišićima. Naš cilj je sa mikrozonantnom terapijom da stimulišemo maksimalno stimulaciju novih kapilara i mišića. I na taj način mi pomažemo srcu, znači onaj ko recimo ne vežba, ko ima slabo kretanje, on odmaže srcu. I onda mi dolazimo do toga da krv ne struji dobro i onda dolazi do taloženja raznih štetnih materija, holesterola itd. Pričamo svakodnevno i svi doktori koji su nam gosti apeluju da bar šetamo jedno pola sata, brzi hod dnevno, ali niko da nađe vremena za tako nešto, a neophodno je. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, izvolite. Ovde Sunčica Belić. Izvolite, Sunčice. Pozdrav svima u studiju. Hvala takođe. Zovem, pitala bi u ime svoje ćerke. Ona je već 12 godina bolesna od lupusa. Dobro. Stanje joj ima faze mirovanja, a ima faze aktiviranja gde joj porastu veliki broj antitela u krvi, ima terapiju prednizonom gde je zbog velike doze terapije oštećeni su joj zglobovi, jedan kuk, i tako, pa me interesuje da li, pošto pratim vašu emisiju i vaše lekare, sam gledala prošli put, da li bi njoj pomoglo lečenje kod njih na klinici? Svakako bi pomoglo lečenje, međutim, trebalo bi sigurno da pacijentkinja jako već je govorila o simptomima koje ima njena ćerka, da dođe na pregled sa biorezonantnim skenerom, gde ćemo mi tačno da utvrdimo, snimajući ceo organizam, gde su glavni problemi. Jer mi hoćemo kod lupusa i kod svih autoimunih oboljenja da otkrijemo uzrok, odnosno šta je to što je izazvalo to autoimuno obolenje. I na taj način mi ćemo da lečimo. Ne kažem da ćemo moći odmah da otklonimo lupus, ali ćemo značajno smanjiti kortikosteroide i ostale, jer vi znate da kortikosteroidi koliko su korisni, toliko su štetni. Onda se daju kod lupusa i antireumatici koji kad se daju duže oštećuju vid ili oštećuju jetru i bubrege, tako da nije baš to sve naivno, nego se daje se u klasičnoj medicini kao nužno zlo. A mi hoćemo sa informacionom medicinom, odnosno sa ovom mikrorezonantnom terapijom ili kvantnom medicinom, da prvo nađemo uzrok, a onda da adekvatno lečimo... Lečite uzrok, a ne posledicu. Da, i da izlečimo uzrok i da nađemo te adekvatne zone gde treba stimulisati, odnosno da preokrenemo taj autoimuni sistem da se normalno ponaša. Zato što i lupus je autoimuno obolenje gde organizam sam napada svoje organe. Tako da sigurno da i imamo već takva iskustva sa lupusom i imamo i sa multiplom sklerozom dosta dobra iskustva za lečenje sa mikrorezonantnom terapijom. Imaš jednog gledalca na vezi. Dobro jutro. Postigne remisija duža. Dobro jutro, izvolite. Čujemo se. Zovem iz Novog Sada. U vezi ovog što imamo danas, imam primjer svoj lični, zujanje to u uhu. Pre par godina, koje je bilo tako nepodnošljivo, smorilo me i sve svakako. Kod ušnog ništa to nije vredilo, pošalju me na TT, gde mi nađu na levoj strani da imam cistu 15 cm
milimetar, izvinjam se. Međutim, i to je nekako zanemareno jer je otkriven meningijom na desnoj strani mozga. I hitno sam uradila magnetnu, operisana i ta cista nekako zanemarena, a ja prosto ne znam ni da me više zujalo ili nije kako, da bi sad počelo opet tako da čujem to zujanje u tišini i odem da uradim magnetnu i nađem da je cista ta na levoj strani, znači 15 mm povećena na 29. A naravno ja uspaničena, ja bi odmah pod nož, međutim lekar to tako je, to ni to ništa strašno. Pa sad ja se napitam samo šta se dalje to dešava. Nemam zujanje. A me znači, nemate zujanje, a trenutno je ta... Izvinite, vas pitam samo. Nemate zujanje, a trenutno veličina te ciste 29 mm, je li tako? Da. Dobro, da, hvala. Hvala. 15, čuli ste sve? Da, da. Pričali smo o zujanju. Ono ima svoje uzroke i u perifernom otogenom aparatu i u centralnom nervnom sistemu. Ovdje je slučaj da moždani problemi centralni su pacijentkinju doveli do te faze zujanja. Mora se pogleda kompletna dokumentacija i da se pregleda sada pacijent, s obzirom da nema više zujanja, da procenimo šta je akutni problem kod njega. A je opasnije ovo zujanje ili ovo kada otkucava ovaj sat? Ne, nije opasno ni jedno ni drugo, malo nije, je neprijatno. Znači, isto, to je neprijatno. Da li je cista ove veličine opasna? Pa ta cista koja se ne povećava i ne daje smetnje, povećala treba samo da se prati. Povećala se od 15 do 29. Onda mora da se prati i da se nešto preduzima. I hiruški dolazi u obzir ako pogledamo dokumentaciju i procenimo da je to. Interesantno, dok je bilo manje da se čulo to zujanje, a sada ne, znači nešto to se mora tu dešava, ali mora detaljno da se pogleda. I neurolog pogleda i ako treba da se i neurohirurg uključi. Dobro jutro vama želimo, izvolite. Dobro jutro, ja se izvinjam, ovdje Slavica iz Kraljeva. Nemojte se izvinjavate. Za sve vas u studiju. Hvala najviše. Imam pitanje za doktora. Koliko su uspešni u lečenju psorijaze i ulceroznog kolitisa? Psorijaza je veliki problem. Mnogih i ulceroznog kolitisa. Obično se ne zna uzrok psorijaze. Ima raznih teorija. Kažu stres kao i za sve. Stres, autoimuno bolenje, alergijsko. Međutim, ovaj udžbenik inače po kome mi radimo, to je informaciona medicina. To je novi pravac u kvantnoj medicini. A zašto ovo govorim kada me pitate za psorijazu? Zato što mi kada snimamo organizam, mi se trudimo da nađemo uzroke poremećaja informacione homeostaze, odnosno ravnoteže između koordinacije organa, imunog sistema i onda kada pronađemo taj uzrok i to važi za psorijazu, onda mi možemo tačno da usmerimo mikrorezonantnu terapiju ili neko drugo terapeutsko sredstvo. Mi ne bežimo i od drugih sredstava za lečenje. Nije samo mikrorezonantna terapija kod nas terapijsko sredstvo. Onda kada znamo te uzroke, onda mi tačno možemo da usmerimo ili na imunni sistem, ili antialergijski da delujemo, ili na stres. I između ostalog, mi uvek delujemo na ceo organizam, zato što informaciona medicina leči celog čoveka, odnosno ne leči samo poseban organ, nego sve funkcije, jer oni su svi povezani. Svaka ćelija u svakom trenutku ima informacije o drugim ćelijama i organima i od centralnog nervnog sistema. Tako da mi se trudimo da uspostavimo tu koordinaciju između centralnog nervnog sistema, svih organa i svih ćelija, da bi organizam zdravo funkcionisao. Tako se dešava i sa psorijazom i sa bilo kojim autoimunim oboljenjem. Kože ogledalo rada svih unutrašnjih organa, rekli bi, znači pogledati kako funkcioniše jetra, pankreas, sve se pojavljuje na koži. Tako je. To je ogledalo. I daje neke signale šta je unutrašnji organ. Upravo zbog toga treba ovo što je kolega rekao, da se sve to objedini i da se deluje sa mikrorezonantnom terapijom u smislu remisije jedne duže koja će obezbediti pacijentu zdrav život bez tegoba. Kakvi ste profesionalci kada supruga nazivate kolegom u emisiji? Pa, mi smo ovdje kolege. Fantastično. Dobro jutro. Se zna. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja
Imam 67 godina. Prvo pozdravljam sve u studiju. Hvala i vam. Molila bih mišljenje doktorke ili doktora. Imam kroničnu upalu levog uha. Malo pa mi curi levo uho i predlažu mi operaciju. Obzirom da ja imam 67 godina, ja se ne plašim operacije. Ali ne bih da operišem i doktor mi je rekao najmanje 6 mjeseci da mi curi uho i da se javim za operaciju. A meni već uho ne curi jer sam ja neke narodne lekove upotrebljavala, parla, šta ja znam. Već 2 godine mi ne curi, ali ja ne bih da operišem i sad stalno osjećam pučketanje u uhu. Pucketa i to me nervira kad progutam pljuvačku, kad jedem, kad... Ali dok pucketa nije opasno, dok ne počne zuji, dok sat otkucam. Da, da kucam. Čekajte, vama su ti narodni lekovi pomogli, kako sam shvatila? Pa pomogli su mi jer mi ne curi sad, evo 2 godine. Ali pucketa? Kao ono vatrica kad se naloži. Tamo nešto ima, ima. Ja uzmem štapić pa čačkam i ima nešto. Nemojte to su rekli ni slučajno. Ali tamo mi pucketa, nikako ne mogu to da probijem. Čujete, gospođo, te kažu ti štapići ni slučajno. Kakve šrafove? Šrafove čučeve, tako ljudi ubacuju uvo i čiste uvo. Ajmo redom. To je najstrožije za vreme. Ajdemo redom, štapići, pa narodni lekovi, pa dalje. Narodni lekovi mogu da se uzimaju, ali poenta je da uvo bude suvo, ali to ne znači da je ona izlečena. Ona sigurno ima i oslabljen sluh i to sve pogledati u celini. Znači napraviti novu audiometriju, timpanometriju, proceniti njeno stanje sluha i napredovanje celog tog procesa. Ako njoj u ovoj fazi sad ne smeta što je uvo suvo i ne smeta što slabije čuje, to ona može i da zadrži ovaj položaj. Ali mislim da je pametno da se sa otorinolaringolozima kod kojih je odlazila ponovo... A zašto je pucketa ušima? Pa to je promjena u celom percepciji, u nervnom sistemu, u transmisiji zvuka od spoljnjeg srednjeg uva do mozga. To je jedan ozbiljan sistem. Dobro, ali ima raznih medicinskih fenomena. Recimo, ima osobe koje ne čuju ništa što im se ne sviđa. Čekaj, to je dobro. Ti su srećni ljudi. A da, to je dobro. Selektivno čuju ono što im treba. Samo ono što im se sviđa, što im treba. Recimo ja, samo to što mi se sviđa. Istina. Medicinski fenomen. Zato ste mladoliki, Mariću, to tako čuvate sebe. Evo još jednog gledalca za kraj imamo. Dobro jutro. Hvala, dobro jutro vam želim. Pored telefona je Kristina Janković. Izvolite. Da pozdravim vaše cenjene goste. Hvala. I gospodina Marića i vas, Irina. Hvala. Sve najlepše vam želim. I htjela sam da kažem apropo zujanja u ušima. Ja sam imala tu situaciju pa je me postakao ovaj gospodin prvi koji je se javio u jutarnjem programu. Ja sam tom prilikom otišla kod lekara, oni su meni na svu tu moju priču o zujanju ušima rekli pa vi gospođo ne čujete na uho, ja kažem apsolutno, ja čujem odlično, ali meni to posljedica prehlade, svih poremećaja koji su se desili i naravno odem kod cenjenog gospodina primarijusa u Sremčicu, ne znam da li je zgodno da spomenem njegovo ime sada ili ne. Ako on je pomogao, može. Gospodin je primarijus Janjić, specijalista, otorinolaringolog. I šta on kaže? On je meni na timpanometriji uradio pregled i rekao na desnom uhu mi je pritisak minus 280, a na levom uhu mi je bio pritisak minus 400. Aparat nije mogao da izmeri. To je meni stvaralo problem, tu takozvanu buku u glavi o kojoj je gospodin pričao. 3 mjeseca sam se lečila i apsolutno izlečila i dovela stanje ispod minus 100, što je za naše uši apsolutno dovoljno da kiseonik iz nosa kroz kanale prolazi i u ovu kosku moždanu nama dovodi cirkulaciju, krv i sve ostalo što nam je neophodno. Tako da, cenjeni građani, nikad ne odustajte, u studiju su vrsni lekari, od kojih sam ja bila na biorezonantnom skeneru, fantastično, poznajem ih s perioda kad su radili u studentskoj poliklinici. Pa možete i vi da dajete savete, sve znam. Evo, znači, drago nam je da se javljaju i pacijenti koji imaju divne iskustva, koji su tu da pohvale doktore. Mnogo vam hvala što ste se javili, ali evo, čuli smo
postoji rešenje, kao što ste i vi rekli, postoji. I ne mora da se živi sa zujanjem, pucketanjem. Evo, danas smo došli do toga da nam je to bila glavna tema i mislili smo da nema mnogo ljudi. Taj problem, sudeći po tome koliko su se ljudi javljali sa tim problemom, očigledno da je veliki problem je to veliki. Problem i ljudi dolaze u depresivnom stanju. Prosto, pa sigurno. Imali smo jednog pacijenta koji je izgubio 1.000.000 evra u nekoj transakciji. Došao je sa takvim stanjem, tortikolisom vrata, teška depresivna kriza. Mi smo njega sa dve serije doveli do faze da može da funkcioniše. Da se vrati u neki normalan život. Eto, šta stres uradi od čoveka? Da, stres. Strašan stres. A šta je bilo s tim što mu otkucava sat? Davali smo kombinovano mikrozonatu. Čekaj, on i dalje... Ne, to je žena. Žena, to je davno bila. Da. Pa ona je primala puno sedativa, antidepresiva, međutim ništa nije moglo da pomogne dok nismo primenili mikrozonatnu terapiju. I ona je sredila i cirkulaciju i nervni sistem. Čekaj, sad njoj više ne otkucava sat, nego samo zuj. Ne. Nema zuj. Rešili smo, da. Jeste to veliki problem, možda malo šaljivo zvuči, ali... Pa nije šaljivo, to su ozbiljne stvari. Da, centralno mesto u respiratornom traktu ima nos, prohodnost nosa, tube, sve to vezano ako se radi o perifernom sistemu. Ima još mnogo tema o kojima ćemo razgovarati u narednom periodu. Hvala vam najljepše što ste bili naši gosti.